dobrodošli svi u moj novi video. I kao što vidite po naslovu, danas ćete u ovom vlogu gledati naš posljednji dan škole. Da, sutra se raspuštamo, sada je jako kasno. Jako kasno. Da, jako je kasno. I mi treba da legnemo da spavamo, ali smo odlučile da ovaj vlog započnemo sada. Eleni inače došla spava kod mene, moramo da ispunimo tu tradiciju, pošto se treposlije ta škola, a mi inače često spavamo jedna kod druge kad idemo u školu, tako da tradicija mora da se ispoštuje. Inače idemo pre podne, tako da ne znam kako ćemo da ustanemo, ali ja sam obećala da ja sutra, kao poslednji dan škole, neću kasniti. I to teško, da ću se rešiti. Ali dobro, vidjet ćemo. Ne, ja sam obećala, poslednji dan škole ne smije da kasnim. Menjamo tradiciju, poslednji dan škole ne smije da se kasni. Tako da mi ćemo se potruditi da vam zabeležimo sve što budemo uspjele. Iskreno, bit će jako zanimljivo. Imamo i majice koje su tamo nosimo u školu. Da, majice su tamo spremne. Trudit ćemo se da vam zabeležimo i neke nastavnike, da ih pitamo malo sjaju u naš vlog, ovo ono, tu naše odjeljenje. Razredni. Razredni, da. Naš razredni, inače, najbolji razredni na svetu. Moramo da ga pohvalimo. I ne znam, iskreno, meni je jako krivo, ali i dalje nemam taj osjećaj kao da sutra završavamo osnovnu školu. Da, iskreno, nekako je mnogo brzo prošlo. Dobar, sad nećemo da kukamo, pozitivno sve. Naravno, imat ćemo sutra i žurku. Dolaze valjda i trubači. Iskreno, nemam pojma. Mi ćemo se potruditi da zabeležimo sve što budemo mogle. Ustavimo u 6:30. Vidimo se. Ćao! Javo, ustali smo. Spremamo se, 6:30 je. Znači kasnije, ja sam se spremila. Ne kasnim, evo izlazim ja. Evo izlazim za sekund, izlazim. Majice. I evo ljudi, kao pobećaju kasnimo, ja sam obećala da nećemo kasniti. Pacujemo sve što mi je potrebno u ranac, ali dobro, ne nosimo ništa specijalno jer je poslednji dan škole. Čekaju nas, kod nas čekaju ispred Tamara i Igor, idemo na njih. Inače, da, ja zaboravila majice da vam pokažem. Inače, na majicama piše cilja promjena sredstvo, a stale časove, stale naš razredni, će vidjeti iza nakili i evo, ovo smo tri. Naravno, iskreno, meni su majice preslatke. Ja mnogo žurim, izlazim, javim vam se čim izađem, čao. Evo ljudi, sad smo se našli sa Tamarom, evo je javila se Tami, a evo da ispred ostatak ekipe koji neće da se javi u moj vlog. Zapravo evo je Neda, sad ćemo vam da snimam. Ćao! Gde si Neda, vidite šta piše njima na majicama. Beži. Beži Neda! I evo, došao je i Đole, javi se Đole. A ne mogu, rad se javi. I evo, našli smo se i sa Đoletom. Đole, javi se. Ćao. Kako da se javim? Pa neću da ugasim. Inače, moram da vam kažem da Đole ide sa mnom na turu, ali nemojte se brinuti, Đole je slobodan, tako da javim. Tako da... Javite se, ja kažem, mogu da ćeš upoznaš se naći. Ovdje je svađa, sad svađa, Bore koji će da drži kesu za majice. Uzao je Sava, inače evo su imamo Sava i Pavle. Oni su naši potencijalni đaci generacije. Mislim, ja sam ozbiljna, ne znam samo koji će da bude, pošto se razno koji ima više diploma, ali dobro, sad znat ćemo da... Na maturi, tako? Da. A evo ga, Igor. Igor, javi se. Evo ga, Igor. On jedini nema majicu, ali on ide u papučama, kao što možete da vidite. Možete se svi dogovorili da idemo u papučama, ali mislim, mi smo ponali papučama. Ja sam ponala pištolj na vodu. Tako da, Igor nam je budući poznati košarkaš, samo da vam javim. Mi ovako idemo u školu. Svako jutro nas, 11. Niko ne kasni, niko ne rani, svi u isto vreme. Prekoštili se ovako. Da, nije, naravno. I evo, stigli smo u školu. Dobile smo se u papuče. Evo, kao što možete da vidite.
Evo, tu su s nama Igor i Đole. Uglavnom, sada čekamo nastavnika, prvo čas je tehničko. Ja poslednji dan nosim radnu vežbu da mu predam. Ali, naravno, nisam pravila sama i sad čekam da mi stigne ta radna vežba. Nisam pravila mi drugim zamjerenjem. Tako da vidjet ćemo, možda zovem pet. Ali dobro. Ajde, djevi nađe kuraz. Ajde, ali brže, brže. Deli! Koje vule? Ne znamo. A Vuk, pet sada nije, ne moramo dalje. Pa šta je, ti nije mama? O, ovo je moja majka. O, ovo je. Olo. Ajde, nađe kuraz. Wow, voda, bravo. Oni se sada potpisaju u jednu kuhu. Ono ga više piša. Mama. Bravo. Znači, ćemo da budemo tihi. Manja, ja visu. Čak, čak, čak. A evo je samo Ivona. Znači, nije, nadam se, čekaj, spotamo. Ona je svirala, šta si svirao? Klavir gitaru. E, klavir gitaru je svirala. Koliko je znači, ćete mi što komentari. Ovo je znači. Javite se. Kažete kako se osjećate povodom ovog poslednjeg dana škole? Najbolje na svijetu. Jedno smo čekali ovaj dan. Gre. Evo ga Veljko, ona mi inače radi sve radove iz tehničkog. Evo, pogledajte. Evo. O, dobro, dobro. Evo, vidite. Nemojte to naravno nikom da kažete, mi to sve sami pravimo. Tetoviram se. Nastavnicima, ovo nam je inače jedna od omiljenih nastavnica. Možemo tako slobodno da kažemo. Ne znam kako da vam objasnim, nekako mi sve više postaje krivo i sve više postajem svesnija da završavamo, tako da idemo, da idemo, da mi vodiš. Sada mi je odmor, idemo da kupimo nešto da jedemo. Poslije imamo čast kod Đudice, tako? Da. Kod naše nastavnice matematike. Najbolje nastavnice matematike. Da, moramo i nju malo ubacimo u vlog, naravno ako bude htjela da se javim. Tako da, idemo. Morala sam da uzim ovaj sokić koji sam uzimala od prvog do četvrtog razreda, tako da meni je mnogo krivo. I ljudi, evo, sada moji 20 miljeni novog krivijeljku, javite se. Javim se.
Kažite mi kako ste vi osjećate povodom toga što završavamo danas. Osjećam se. Ja vam je krivo? Ne, krivo. A što ste racrtao? Niki malo se. Ja ne mogu, ljudi. I evo ga, moj drug Marko iz Kanade. Marko, javi se. I Đole. Moram da vam pokažem koliko sam se Đole. Da vidite, evo, ovdje ovako. I sada želimo da vas upoznamo sa našom najboljom nastavnicom matematike, Đurđicom. Da vas pitam, kako smo mi bili? Kako sam ja bila? Evo, vi recite. Bila si ručna i generalna. Tako, vidite kako je nastavnica lepo pohvalila. I ja htjela isto vas da pitam, kako je to kad ste razredni i kada vam odlazi jedna cijela generacija? Kako se naviknete na to? S jedne strane sam tužna što odlazi, ali sa druge strane sam sretna što da počinjete neki novi početak i nadam se da ćete biti uspješni i da ćete biti u školu koju želite i sa druge strane da ćete raditi u životu ono što volite. Eto, čuli ste našu omiljenu nastavnicu matematike, ujedno i najbolju, tako da sada nam je voljelo, kao što možete da čujete, idemo negdje, ne znamo ni mi, i javljamo ovo se poslije. I upoznali ste našu nastavnicu matematike, Đurđicu, i već sad je sa mnom tu Manja, dođi. I Manja ima 5, i Manja je 5-0, isto. Manja! Sad smo moja drugarica Manja i ja izašle sa engleskog da kupimo sokić preko puta škole. Tako da ne znam, iskreno meni je jako krivo. Ali, zanimljiv je ovaj današnji dan. Ovo na času, moramo malo da budemo više jer se čitaju zaključne ocjene. Uglavnom, pogledajte, imamo ovdje srce, evo sad je došao razredni. Njega će naravno ubacimo vlog našeg najboljeg razredna. Inače, pogledajte, ja sam cijela ispisana i majica isto. Moramo da šapućemo, sad imamo ruski. Uglavnom, javljamo se... Ovo je posljednji čas. Da, ovo ne je posljednji čas, tako da nadam se da ćemo uspjeti da snimimo i ovo posljednje slavno. Da ćemo malo skupiti s razredom, da pričamo se njim. Tako da ne znam, meni je iskreno mnogo krivo. Ne znam što ti kažem, Elena, tebi? Mnogo mi krivo, ne imamo što osjeća kao da se rastimo sve do. Ne znam, ja sam zelo gotova, započem i malo prije. Vidjet ćemo koliko će da mi započem, malo uvo tihe, ja i ovo se Da vas obavestimo da je za 6 minuta kraj, bukvalno za 6 minuta zvoni i to je posljednje zvono. Došao je, mi imamo inače posljednji čas ruski i došao je sada razredni da se slikamo i da snimimo TikTok. Evo, javite se. Inače, naša razrednica se zove Saša, možete vidjeti i po natpisu, a tu je i naša razrednica ruskog, da li bi htjeli da se javite? Da vas pitam razredni, kako se vi osjećate povodom toga što sada završavamo? Jako tužno, znači definitivno moja najbolja generacija sigurno do sada, znači ne znam što da kažem, ali jako, jako mi je krivo što završavamo, što odlazite, ali ovdje, I nama isto, ali inače mi važemo kao jedno od najboljih odjeljenja, ja to moram da kažem. Tako da sada ćemo da slikamo i da snimamo TikTokove, a uskoro zvoni. Se javljam. Završili! Da, bukvalno. Vidite, što mi nije nacrtala.
ću vam pokažem. Da, srstuvence. Sada, mi se sada vraćamo u školu jer idemo kod... Već nam nedostaje. Da, već nam nedostaje. Idemo kod druge... Pa da. Idemo kod druge smene, malo čisto onako, a žurka nam je tek kasnije u 20 do 5. To će dolazi... isto gledati. Da, to će isto gledati, kaže nam Marija. Maki, da. Uglavnom, ja sam cijela ispisana kao klub, znači ovo je katastrofa. Više ne znam, znači ono... Nema mesta. Da, više nema mesta gdje bilo ko da mi se potpiša, pogotovo ruke. Tako da ne znam, meni su mnogo krivo i kao ne mogu da verujem da smo završili. Da. Zajedno od prvog razreda. Da, inače, ja sam s njegom išla od prvog do četvrtog. Pa su nas rastavili. Rastavili su nas. Ne opraštamo to. Da, ne opraštamo, ali da, svakako bit ćemo tu zajedno u srednjoj. Ako ja pričam, već ceo minut pričam samo sve vreme. Uglavnom, sada idemo malo do škole, kao čisto... Bez veze, idemo do škole, tako da posle, ne znam što ću praviti iskreno cijel dan, nemam blage veze. Kući nećemo ići. Kući da, kući ne idemo, a ja ću vam se javiti. Ćao! Da se ti zoveš? Čekaj, mogu ja, šta nam? Može. Evo da vam se javim konačno, ne znam kad sam se posljednji put javila, ali vam sad stižem, ovdje je žurka, evo, tu je i policija, oni se gađaju, oj bože, ljudi, oni imaju balone pune vodom, evo su trbači, ja bolje da se pomerim dok me, nek me ne isprskaju, čitav minut, ja sam cijela mokra. Da. Samo što sam krenula da pričam, kao da se javim. Jo, bože! Pogledajte nas. Malo je hladno. Hoću ja, javi se. Kao hoću ja i došla kao mu. Daj, ti ne mogu, ne! Elena! Evo je boja Elena! Elena, bre! Ljudi, polivanje je u toku, ja sam cijela mokra. Znači... Ćao, Rasko! Ćao! Pa što si mi otišao? Sada se završila žurka, mi smo došli ovdje malo da prožitimo, možda nastavimo da se prskamo, ali ne verujem. Da, poranim še vam, tu je Đole, to je moj drugi zdjeljenja, a ujedno i moj par za maturu. Ćao! Upoznat ćete ga bolje u videu moja matura kada se bude u full sredio. Uglavnom, je bilo to što tiče ovog videa, ukoliko vas videa obrazu ga lajkite, karišite i prijavite se na moj YouTube kanal, kako se nađe i obrazovate na vam, Instagram profilu i na TikToku, da koji će da mrkne! Eto! Na! Vidimo se! Ćao!